Eto, čuli smo frontmana naše kultne grupe Delarno Band. Možemo to slobodno reći kada jedna grupa traje 40 godina i 40 godina se nesmanjenim uspehom i što je još važnije kvalitetom svoje muzike, opstaju na našoj sceni, bave se specifičnom vrstom muzike, reggae zvuk. Nema puno domaćih naših muzičara koji se bave reggaeom, ali eto, očigledno da postoji publika, imajući u vidu da traju 40 godina. Dakle, slušali smo Jovana i videli smo naravno Jovana Matića u ovom video pozivu, a sa nama će sada biti promoter koncerta Delarno Benda u Nišu, Veroljub Radoljković. Vecko, dobar dan, ja ću ovako i upada i oca. Pa ćemo mi tu da... Ne, pa neka ljudi, u suštini, po gradu ima plakata. Samo se teo pokažem baš lep dizajn koji je napravljen za ovaj niški koncert. Slavljenički niški koncert, jer band slavi zapravo 2 jubileja sad u subotu. Oni ne samo da postoje 4 decenije, nego upravo se kraj maja, dakle, vodi kao izlazak njihovog trećeg kultnog albuma Regeneracija, najprodavaniji, najbolji album Delarno Benda, je izašao 25. maja 1995. I sad kad računamo, koncert je 24. maja 2025. Lepo se poklopili datum. To se slučajno tako desilo, a jeste godina jubileja za sam sastav i prosto dosta razloga da uživamo u reggae muzici u subotu u Niškoj Banovini. Jer Delarno Band kao takav nije bio dugo u Nišu, ima 7 godina. Baš prethodni koncert je bio u Banovini, pre toga na Nišvilu, na main stage-u, posle Alfa Blondija. Čini mi se sad su rešili da nadoknade taj post. Da. Pa sticam okolnosti, malo se sviralo negde druge, pa nas je zakačila korona, znate da je bila pauza s koncertima. Skoro 3 godine, 2,5. Zato posle toliko čekanja očekuje nas stvarno onako zanimljivo veče. Ako sam ja dobro video u najavi, 12 muzičara će u jednom trenutku biti na sceni. Tako je, to je pun sastav. Delarno nekad ih ima 8, 10, međutim za ovu priliku dolaze u punom broju, dakle i 2 prateća lepa ženska vokala i duple gitare, klavijature, udareke, bubnjevi i tako dalje. Uglavnom, za dobar reggae sound mora biti mnogobrojan sastav. Zaista mora se pokrije aranžmanski sve to i sa brass sekcijom, pogotovo sa duvačima. A Delarno ima 3 sjajne duvače, znači truba, trombon i saksofon. I to zaista zvuči bogato, harmonično, melodično. Da kažem, dovoljno pitko i pravo da kažem, zaista vrlo, vrlo ozbiljan sastav i u evropskim okvirima. Tradicionalno gledano, ako su počeli 86. Znači da, 4 decenije pune, ali ove godine, ali ja sam lično gledao strance koji gledaju njih. Tipa, na primjer, ako su svirali posle Alfa Blondija, koji je bio headliner, jedan od headlinera na Nišvilu 2017. je od najčuvenijih svetskih reggae sastava, da su muzičari bili zabezeknuti kad je izašao naš bend, prosto prijatno iznenađeni. Kako to zvuči srpski bend, jedan reggae bend, da li je to moguće, peva na srpskom reggae, nije engleski, nisu oni s Jamajke, odakle obično potiču najveći reggae sastavi. I jednostavno imaju oni i publiku i priznanje. Boga mi su počeli u onoj SFRJ Jugoslaviji. Prošli su i deo su istorije i u tom smislu koliko se država danas gostuju u Sloveniji, Hrvatskoj, Crnogori, sve eksiju Republike. A s obzirom na broj albuma, broj dobrih pesama, nastupa na festivalima, samostalnim nastupima, nekako su se izdvojili na čitavom Balkanu. Ni Bugari, ni Grci, ni Mađari, okolo zemlje koje nisu samo ex-ju ili oko Srbije, znači nije, bukvalno su za 2-3 koraka ispred ostalih reggae izvođača i nije čudo što ih, dakle, nazivaju i kritičari i novinari, dakle, najznačajnijim, najvećim reggae sastavom jugoistočne Evrope. Dobro, realno to jeste. Mi smo se već dogovorili da ćemo danas pokloniti 3 puta po 1 kartu za ovaj koncert. Dakle, 3 gledalca koji se prve jave. Naša koleginica Sonja čeka pored telefona da zapiše imena, dobit će po 1 kartu. Što se tiče ostalih, kako ide prodaja ulaznica, gde se mogu naći? Sasvim solidno ide. Očekujemo zaista, ako ne baš full punu Banovinu, ali onako
da bude dosta publike i da bude komotno, lepršavo, pozitivno. Pa možda je i bitno kad nije onako pretrpano, da svi imaju vremena za đuskanje. Pa jeste, da. Pa Delarno band je realno sastav koji tu skupi 500-600 ljudi, 700 na koncertu, a ne 1000, pa smo malo sardina fazon, koliko staje već u dvorištu univerziteta. I ovo je prvi koncert u Banovini, u Niškom dvorištu univerziteta koji otvara sezonu. I zahvaljujući dobroj saradnji sa SKC-om, ne samo ja kao promoter, već i drugi neki ljudi u našem gradu koji se trude da kulturno leto bude bogatije, a da ne čekamo samo festivale, jel? Ti samostalni koncerti su jako važni za scenu, za kontinuitet. Da bar jednom nedeljno dođe neko poznato ime iz sveta urbane muzike i sveta drugih vrste muzike, da li su to folk, pop, ovo, ono, hip-hop, nije bitno, a reggae jeste podvrste rock muzike i vrlo značajan kao takav još od Bob Marleya, pa i pre Bob Marleya čuvenog. I Delarno ja očekujem da će imati onako baš pristojno popunjenu Banovinu. U slučaju nestabilnog vremena moram da napomenem, pošto je varljivo vreme ovih dana u maju. Pa dobro, jest. Dan dva bude lepo, pa dan dva malo kiša, pa prepodne lepo, pa popodne šljusne, pa ode i tako dalje. Što bi rekli braća narodnjaci, pada kiša pa se stiša. Prema tome i da pada kiša u subotu, bez panike, bina je natkrivena u Banovini za svaku sezonu, dakle po festivalskim standardima, kocka, krov, muzičari su zaštićeni. U slučaju eventualnih padavina ponesemo šta? Dakle, kabanicu, kišobran, nismo šećera, bože moji, toliki koncerti, toliko festivala u Evropi, ne znam, Englezi obožavaju da se valjaju u blatu i, ne znam, Danci, mi možda ne. Nema blata u Banovini. Nema blata u Banovini, nego su lepe pločice dole, ove mermerne, jel, kako se zove. Vrlo lep akustičan prostor, kultni prostor Banovine, više od 40 godina se tamo dešavaju vrlo značajni koncerti. I drago mi je da Delarno band svira već možda 5. i 6. put tamo. Dosadašnji koncerti su se pokazali jako dobrim. Kažem, pun sastav... Može se očekivati pun sastav, ali može se očekivati pored tih proverenih hitova koje publika svakako dobro poznaje. Ja ne znam da li ima neko ko ne zna po neki referen iz neke pesme Delarno benda u Srbiji, ali pored toga bit će tu i nekih novih stvari. Da, pa upravo zato i zbog tog duplih jubileja i te neke slavljeničke malo atmosfere, mi smo pripremili program koji će trajati 4 sata. Znači, za zagrevanje bit će naš eminentni DJ i producent Nišlija, DJ Loptica. Da ne zaboravimo gosta specijalnog. Kolega Šobot, da. On će da zagreva ljude kao intro dok ulaze, dakle, od 8:15. Delarno band izlazi oko 9:15. I otprilike će trajati program do ponoći skoro, dakle, 2,5 sata svirke očekujemo. Kako je meni rečeno iz benda, da neće štediti ni sebe, ni publiku, da neće preskočiti ni jednu važnu pesmu iz njihove karijere, ali da ćemo čuti premijerno nekoliko novih pesama. S obzirom da su oni u studiju već neko vreme, da šminkaju novi album, to se tako kaže postprodukcija i ovo ono, koji treba da izađe na jesen. I očekujemo da se odsviraju 2 do 3 nove numere, ekskluzivno premijerno u Nišu. I to je mnogo lepo da čujemo i nešto novo od njih. Jasno. A naravno da nećemo ostati uskraćeni za najveće hitove i za dosta pesama sa pomenutog albuma Regeneracija od pre 30 godina. Ono što je meni jako zanimljivo kod bendova koji toliko dugo traju, u smislu da ne samo da izdaju, nego da to ostaje i zapaženo i dalje na muzičkoj sceni, različite generacije možemo očekivati na ovom koncertu. Od onih starijih pa do njihove dece, a možda u nekom slučaju i unučadi. Pa ko zna. Dobro, sad... Ti su baš ko Stonesi, ali kad pogledate tako malo starije bendove koji su napunili 4 godine postojanja i više. Bio u 20. 30. kad su se pojavili, slušao ih, sada realno je da dođe sa normalno da unukom dođe sa decom. Da. Pa to je super meni, pogotovo kad su koncerti na otvorenim prostorima, gde nije zagušljivo, još ako posluži vreme, naravno, i onda bude više generacija u publici, to je jako lepo. I to je dokaz da se neguje ta tradicija slušanja te neke urbane muzike, koja, istina, u slučaju Delarno benda ne potiče sa ovih prostora, ali kroz neke pesme su oni vrlo mudro iskoristili i neko, da kažem, izvorno pojanje sa balkanskim prizvukom, pogotovo u obradi haustora Treći svijet, gde se ženski vokali, dakle, kao dodolice pevaju i tako dalje.
I tu su meni jako zanimljive te neke obrade, pored njihovih autorskih pesama. Od genetike ne mogu pobeći. Naravno. A i nema ni razloga. Naravno, pa dobro, taj reggae ritam ima neke sličnosti i sa balkanskim ritmovima, da ne kažem mca. Ali je to plesna muzika pre svega. I ja zaista na njihovom koncertu nisam video da neko baš onako stoji statičan. Mora da se mrda makar kukovima, ako ne i cijelim telom. Očekujemo praznik dobre muzike, očekujemo vrhunski sistem razglasa i svetla, što je vrlo važno za produkciju. Dobro je uvek kad bend ima i svog tonca, i inženjera zvuka i svetla, da uz adekvatan sistem, dakle, live produkcije, sve to izađe kako treba. Što se kaže na nivou, sve profesionalno. Apsolutno, bend zaslužuje tako nešto, niška publika zaslužuje tako nešto. Pa ja savjetujem ljude da, eto, do petka uveče su karte jeftinije. U pretprodaji su 1800. Pa dobro, možda ne treba ni previše čekati baš sad do dana koncert, jer Banovina ima ograničen prostor. Pa jeste i to, da. Ali mi ćemo svakako za ljude iz manjih mesta gde nema prodajnih mesta u mreži Tickets.rs, ostavit ćemo jedan određen broj karata za sam ulaz od 8 sati, da. A ovako imamo 9 prodajnih mesta u Nišu, u sistemu Tickets.rs znaju ljudi verovatno, ali da pomenemo knjižaru Indigo, Delfi, Laguna, knjižare Hieroglif, OMV Pumpa i tako dalje. A s druge strane mogu se kupiti i online karte putem sajta tickets.rs, pa uđete na mesto dešavanja Niš, pa vam se otvori šta će biti ovog narednog vikenda i tako dalje. I primećujem da u poslednje vreme sve više šljaka ta kupovina iz fotelje, što bi se reklo. Dobro, više. Malo je samo skuplje 5% nešto kao, zbog provizije banke, valjda, pretpostavljam kad se skida s kartice i to, ali u suštini nije bitno da li imate elektronsku kartu ili fizičku, važno je doći, ispoštovati bend koji tako dugo postoji, koji tako profesionalno radi. I dobro se provesti. To se podrazumeva. Uz reggae muziku, uz Delano band uvijek je dobar provod. I ja, evo, još jednom pozivam naše drage Nišlije i ljude iz okolnih bližih mesta da svakako budu deo te priče u subotu. Šumotovačka ulica je bez broja. Znamo gde je dvorište univerziteta. Da. Tako da, eto, za otvaranje sezone u Banovini, mislim da nema lepše priče. Hvala puno, Vecko, i verujem da će biti prilike, reče ti, tek počinje sezona, da najavljujemo i neke druge zanimljive događaje, ali za početak reggae. Mislim da je sjajan početak. Pa taman da prizovemo lepo vreme. Da. Vidimo se u subotu uveče.